Emisija se nastavlja, trening se nastavlja. Sa nama je gospodin Stefanović, ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije. Dobar dan, još jednom dobrodošli. Dobar dan. Koji je razlog što ste vi ponovo podržali u akciju? Ovo je izuzetna akcija koja je dala rezultate u prethodnim godinama i zaista hiljade mladih ljudi koji su prošli kroz ove nove obuke, kroz ovakvu vrstu vožnje koju ih uči novim veštinama, su manje učestvovali u saobraćajnim nezgodama, nisu uopšte izazivali saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom i manje su učestvovali oko 30% saobraćajnim nezgodama koje imaju povređaj. Dakle, država je dobila nešto od toga, sasvim sigurno. Država dobija kvalitet jer naši mladi ljudi ostaju živi, koji su najranjivija kategorija vozača, a istovremeno to ni njih, ni državu ne košta ništa. I to je izuzetna stvar, retko se dešava u svetu. Evo, mi smo uspeli u Srbiji da to uradimo, zahvaljujući i Navaku i Dedeoru. Dakle, da bude i dobrovoljno i besplatno. I da bude i dobrovoljno i besplatno, a da daje nešto mladim vozačima. Jedno pitanje koje ne veze sa treningom. Izmene zakona o bezbednosti saobraćaja su prošle vladu, sada su upućene Skupštine. Koliko će dugo trajati dok se ne usvoje prilike? To je neko ja očekujem oko dve nedelje da će biti potrebno da naši zakoni dođu, pošto će biti više zakona iz oblasti unutrašnjih poslova, jedan od njih zakon o bezbednosti saobraćaja. Ja mislim za oko dve nedelje će doći na dnevni red Narodne skupštine i mislim da ćemo za dve do tri nedelje, ajde kažemo za tri nedelje, imati ovaj zakon usvojen. Ali priča se da bi uskoro trebalo da bude potpuno novi zakon, zato što moramo da ga uskladimo sa Evropskom unijom još jednom. Mi ćemo još jednom krenuti, dakle odmah posle usvajanja ovog zakona, krenut ćemo potpuno izradnju novog zakona i ići ćemo i naravno u jednu široku javnu raspravu gde ćemo uključiti sve, jer želimo da dobijemo maksimalno dobar zakon. Mislim da će već ove izmene i dopune zakona o bezbednosti saobraćaja dati dodatni kvalitet, jer smo zaista smanjili kazne tamo gde su to administrativni prekršaj, a tamo smo insistirali na tome gde vidimo da to spašava živote, insistirali smo i na oštrijim sankcijama. Međutim, ono što je suština je preventiva, rad sa ljudima i ovakve akcije koje faktički spašavaju živote pre nego što se bilo šta dogodi. Ministre, hvala vam puno. Ono što ćete čuti sada jesu izjave ljudi koji su takođe pomogli da se sve ovo desi, jer na kraju krajeva neko mora da finansira da bi se ovo bilo besplatno, ali ima i ljudi koji su takođe bili uključeni da bi se ovo organizovali, da bi građani Srbije, da bi mladi vozači mogli besplatno dođu na trening bezbedne vožnje u centar Navak. We decided to join this program and support it for two reasons, basically. The first reason is that we know that it is very beneficial for the country that there are less accidents and young people are most likely to cause accidents because they have no experience. And this training helps them to be really to drive safer, avoiding accidents, avoiding the social cost linked to accident and invalidity and disability and also insurance cost. The second reason is that as a company in Serbia, we believe to improve social situation through in many ways, and this is one of these ways. Iskustvo nas uči da represija ne utiče na promenu stavova mladih vozača, zato ovakve obuke i te kako imaju uticaja na promenu njihovih stavova i na bezbedno ponašanje u saobraćaju.